A što zovete stalno Kika? Koja Kika? Ne znam, neka nebitka retardirana, što koja je mutava, brate. O, neko je ljuta, što si tako ljutan Kiku, brate? Jel možda zato što neš jebat? I čas imamo ljudi, dobrodošli u moj novi video, kao što možete da vidite, nemam nadogradnju, skinula sam je da odmorim malo kosicu i trenutno sam u velikoj dilemi, ne znam da li da budem plava, ili da li da budem crna, ili da li da budem smeđa, mislim da ostanem ovakva, znači, stvarno sam u dilemi, ne znam što radim, tako da pomozite mi, pišite mi dole u komentaru šta da uradim, brate. Ne zaboravite me zapratiti na Instagramu, tu sam i pitala ljude šta oni misle, svi su rekli da budem plava, ali ako se ofrem u plavu, uništiću kosu i ne znam šta da radim. Inače, želim samo da vam kažem, eto, ko želi da me zaprati na Instagramu, neka me zaprati, ko nije do sada. Ako ne želite da me zapratite, to je sasvim okej, ja ne želim da vas teram na to. Mislim, šta će meni Instagram, uopšte ne zarađujem od Instagrama, ne dobijam pare od toga. Dobro, dobijam pare od Instagrama, tako da idite i zapratite me na Instagramu, ako želite da jedem sushi svaki dan, molim vas. I ako me budete zapratili, obećavam da ću jednog dana podijeliti moj sushi sa vama. Inače da, u ovom videu trolujem moje CSGO igrače, nadam se da se neće naljutiti na mene. Inače, ako niste znali, streamujem svaki dan na Trovu, tako da obavezno me zapratite tamo, ostavit ću vam dole link u opisu, inače zovem se Kika. I jedna, evo to bitna informacija, želim da vas obavestim da vikendima streamujem sa mojim Kikamonima, to jest igram CSGO sa vama. Tako da, ako imate želju da igrate sa mnom CSGO, dođite na moj stream i da igramo zajedno. Evo ako ljudi, vrijeme je da promenimo ime, nećemo se zvati Kika, nego Pro Killer 009. Čekaj, ako je neko 2009, koliko ima godina? Fuck. Ili će biti toksik, ili će biti... Dobro. Ćao ljudi! Dobroveče! Jevo toliko Kika, ne daj... A ne, ali moguć, a mislim logično da će da znaju da sam... Šta se? Ne, sedi dole. Kako ste, drugari? Pro killer, buraza, isključi taj voice changer ili prestani da to radiš. U čemu je problem, ja tako pričam. Jo, ovo je Kika na sedi. Mission failed, we'll get him next time. Ja ne razumijem što ti moraš da budeš tako bezobrazan. Kiko, neši Kiko je od... Koja Kika, ja sam pro killer 009. Želiš neko od YouTubera? Znam Uđu. E da, Kika, vrat, Kika. Svako video ide Uđu sam. Šta vi imate protiv Uđe? A gledaj Kiku moram. Ja, Kika, pa ono, brate, igram bolje od nje, Kanter, tako da ono, ne pratim je. Jeste, Kika je propala, bila je nekad Global, sad je Supreme. Misliš ti si propala? Ja sam pro killer. Šalim se. Kako se vi zovete? Može pozdru klipu. Sjave mi se Darko. Jope, jope. A, ti si Darko. Treba je znati. A zašto to imaš to ku u imenu? Zato se kurči. Ja volim Novi Sad, iskreno. Bio sam tamo u onom Pertini shopu. Bio? Bio? Da, da, da. Ili bila? Ja sam muš. Jo, znam ovu pesmu. Na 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 na. I šta se pije? Kako tebi nije dao sad na životu? Ovo nije Kika, vrat, ovo nije Kika. A kurac mi je... Znam da preko je bolje, ali preko nije moje. Preko nije moja majka. Ne znam kako će. Čekaj, poradar, što sam kucao na YouTube, vrate, nema nikakvog live-a. Pa što tako nema live-a, buraz, ona tu uklipujemo. A jel vi stalno igrate na ovoj mapi, jel se ona menja? Promeni se mapo, das dva. Mičko, voliš da trolaš, Mičko? Ko je Mičko? Ja sam pro killer 009. A kako se zoveš u real life? Pa ja sam Marko. Ti si Kristina, a Marko ti dečko. Ide gas. Učuti. Neću, ću ti ti. Ovo Kika, najjačen sam. Što mi posjeća Kiku, brate? Da im bacimo onom poru kako se kupuje. Ljudi, kako se kupuje puška?
Ja, može neko da mi pokaže gdje odakle ulaze neprijatelj? Neprijatelj dolazi s guzice od pozadnje. A pala je bomba ovdje na sredini mape, ljudi. Samo stani na nju i ona će se pokopiti. A kako? Evo, ja sam stojim na nju. Lijepa je kika, moram priti. O, hvala ti. Mada i nisam nešto lepa, iskreno, brate, na ovoj kameri. Lepše sam uživa. A dobra, devojčica, moš se reći. Preloš sam, preloš. Nisi loš, brate, nemoj tako govoriš loš o sebi. Ko je pro killer 009, Buras? Kika, kika, jebote, šta misliš ko će biti? Bože me, sačuvaj metal. U čemu je tvoj problem? Ti imaš neki problem, one? O, reši, reši. Debilka, bože. Mama ti debilka. Ja sam muško. E, mislim da te rešila. Reši, reši, reši. A što zovete stalno kika? Koja kika? Ne, neka nebitka retardirana, što ko je mutava, brate. O, neko je ljuta, što si tako ljutan kiku, brate? Jel možda zato što neš jebat? I ljudi, to je bilo to od ovog videa, ja se iskreno nadam da vam se svidio. Ako jeste, obavezno bacite like, ne zaboravite da me pratite na Trovu Instagramu. Snimam, streamujem skoro svaki dan i verovatno ću streamovati kad budete gledali ovo. Tako da, eto, vidimo se na streamu i u sljedećem klipu.